a koju ja hoću, ta ne odbija. Čika majstor. Jorganđija, od posla proposam, čik pogodi kosam, stanujem u Đušinu broj 8, na dnu dvorište mi je stan, zovu mi se sinovi Andrija i Slobodan. Jel ima nešto se drnda? Ima. Ajde se. Ajdemo dole u dvorište. Ajde, sunce moje lepo. Drndam, vudu, dragome za gunju. Majstor Aca, član Socijalističkog saveza, drnda za vanpartice i za organizovane. Moj te voza oko doza, moj te ganja oko panja. Moj te štepa oko šlepa, moj te smota iza plota. Drndaš, hoćeš da mi izdrndaš ovaj jorgan. Drndam, hoćeš da izdrndam i tebe? Otkad sam ja izdrndana, moj majstor.